pozdravili sve koji su došli, one koji nisu došli po lošem vremenu. Pozdravljam i gospođicu Snajku i gospodina brata. Či izvedimo televizora? 12 sati, kad se proslavi, bez obzira gde ko slavio Novu godinu, Beogradske ulice su prepune. Ce soir-là, la grosse Marie attisée, non moins par l'alcool que par le LSD. Teško da voziš neku koja je trezan, razumiješ, imao sam jednu malu prošle godine, znači telo mi povraća u kolima, nema ništa gore nego za ovu godinu se povraća u kolima, šta da radiš. Laki, jesi ti vidio Deda Mraza nekad? Vidio sam, kupio mi Ani gore dvora. Kako izgleda Deda Mraz? Ja nikad nisam vidio Deda Mraza. Kao što treba Deda Mraz da bude. La grosse Marie avait mal à la tête, la grosse Marie avait trop fait la fête. Elle passe à la maison. Elle sue, elle tourne, plein de mythos dans sa bouche elle tourne. Mais un seul l'admire là-bas dans le fond, il est tout en extase, il s'appelle Jason. Il ne sait pas comment se déclarer. Encore un verre de Sky et le voilà lancé. Eto taj trg, tako bit će tu neki ljudi kao sviraju, svi se mi kao zezamo, glupa, masa se skupi, skače, vesela i srećna. Marie s'envoie en l'air et c'est pour ça qu'elle dit. La grosse Marie avait mal à la tête. La grosse Marie avait trop fait la fête. Elle en avait même oublié son prénom. Mais elle rentre pas de se passer à la maison. Posle 12 sati tu dolaze neki ljudi koji su pijani, puno petardi ima i onda se to slavlje pretvara u riskantnu borbu za život. Ali to se odjednom pojavi. Ja ne znam kako to da objasnim. Jel imamo malo alkohola? Mi nemamo! Nema stvari alkohola! Imamo alkohola! Da ožeđim još jednu, a? Na grudima mojim draga, medaljon od zlata sjaj. Sam vozio ženu, kako se zove, Petar da je odmela ruku detetu, razumiješ? Onda opet možda čuš i tu priču, razumiješ, žena ulazi, plače, vozi mi u urgentni centar da vidi sina, šta se dešava, razumiješ? Znači, mislim, sin posle shvataš da to mama ima 24 godine, zamisli, 24 godine nije naučio da baca petak. To nije, stvarno kako ti objasnim, nisam ja sjebao sve nove godine novce.